A nije valjda do tog došlo moj Zlatane, a? Je, Zdenkama. Mm. Tako ti je to. Ljudi dolaze i odlaze. Mm. Rijetko ti ko danas radi isti posao cijeli život, znaš? Nisam baš mislila na posao sad. E, ali ja sam mislila pa ostanimo na to. Biće da te ostavila zbog onog malog iz Bosne, jel? A molim te, Zdenka. A šta ću sad, glavu gori i samo naprijed? Pa nije kraj svita. Ima cura i bit će cura. Dobro je. E? Šta je, Zdenka moja? Minjaš profesiju, a? Sačuvaj Bože. A Boga te zlatni, šta stavljaš to, a? Ali ti nije lakše pita ljuda oko? A koga da ja pitan? Da ne bi ti možda bija konobar? A šta ja znam, možda bi ti ja mogao diko uletet ovako vikendo kad se zagužva, znaš? E, bibi. Čekaj, jel to znači da se otvrknija vedro, a? Otvrknula ona samu sebe. A, da znam, meni se ne čini da ona tebe otpisala. Slušaj me, ja se tebi ne mišam u život, pa bi te molio da ti ne zabadaš nos u moj. A šta ti je, Bože, sačuva da sad mišam u tvoje posle, nego sam ti samo tija reći da nije danas lako naći dobro konobara, pogotovo mladu, vridnu, sposobnu konobaricu. I me sad i ti zajebavaš ili? Matere moje, mile, nisam, nego ti dajem očinski savjet, šta je? Marko, nemoj, molim te, pogotovo ne očinski savjet. Oprosti. Dan. Svaki dan je dobar dan, bok. Jesam u krivo vrijeme došla možda. Za šta? Tražite konobaricu. Ti bi se prijavila. Aha, neš vjerovat, tamo sam dobila otkaz u Sinju na poslu. Mislim, radila sam ko zamjena u knjižari i sad se vratila cura s porodiljnog i evo mene na zavodu. A sad kad sam vidjela ovaj oglas na vratima da tražite konobaricu, skoro sam pala u lesvisto srce, odmah sam rekla ovo je sudbina. Je, slušaj. Ma znaš šta? Nema jedne stvari u životu koja ti nije zapisana u zvizdama. Ja u to vjerujem, sve je sudbina. Mm. Nego, reci mi, gdje je Vedrana, nema je. Šta je reći, ali ste prekinuli? Nećemo sad o tome jer to sad nije bitno, tako? Aha, znači jeste, baš mi je žal. Tako sam bili slatki vas dvoje, baš Anica i ja komentiramo nikada. Aj, molite, se... slušaj me se. Slušam te, reci. Jesi ti sigurna da je ovo pravi posao za tebe? Jesam, ali ti nisi. Pa ono, ovo je težak posao. Meni treba neko naš koji ima iskustva i to. Jesi ti ikad prije radila nešto slično ovo? Nisam nikad, ali ja sam spremna učit. I ja sam radišna i poštena i vridna, a to nije mala stvar. Je, slažem se, bravo. A znaš li za koliko te danas čovjek privari? Šta se dogodilo od cure ovoj šta pivamo u zboru u Sinju u crkvi? Slušaj, da... morat ću te sad kratko prekiniti. Mm-hmm. Daješ mi otkaz prije nego si mi je zaposlio. Ma ne dajem ti otkaz, nego... Nego mi nećeš dati ni priliku. Ajde, budi iskrena. Jel ti sama sebe možeš zamisliti za Šanku? Mm-hmm. Dobro. Ja sam prekonzervativna da bi radila u tebe za Šankom. A kako bi po tebi trebala izgledati cura koja radi za Šankom? Pardon, je li vredi još ovaj oglas za konobaricu? Vidite, cure, ja se stvarno u ovome nisam nada. Znači, tek sam stavio oglas, a već ste se vas dvije javili. A izgleda da ću samo radilo učiti. Aha, izgleda da hoću, da. Mislim, ja te imam puno radnog iskustva. Radila sam ti u dva kafića u Imotskom. I di sad njoj sam. Radila sam u disko klubu u Splitu. Tako izgledaš. Šta to je trebalo znači? Ništa, samo komentiram. Ona možda ima puno iskustva, ali ja imam puno veliko srce i ja sam radišna i vridna. A ko kaže da ja nisam radišna i vridna, imam veliko srce? Nema, dobro, evo, polako, cure, evo, ja vjerujem da ste obje i radišne i vridne i drage, ali meni treba neko ko će dobro obavljati ovaj posao, razumite? Malo da ti to treba, to je najbitnije. Pa to nam stavi na probni rok. Ili daj jedan zadatak, pa da viš ko će bolje obaviti. To ti je dobra ideja. Evo da mi recimo napravite kapučino jedan, jel može? Može. Ovako. Evo, tu vam je kafe aparat, s lijeve strane vam je kava, jedino nemate mlijeka, to ću vam ja sad izostaviti, ali ti može. Pa čekaj, mogu ja tebi pomoći tim? Kri? Ne ideš sam. A znači, ovdje držite sve stvari, no? Je, da. Tu, evo, imaš, iza, imaš malo vrhnja. Tu ti je povrće, cukar, mliko... Ali nekako skučeno ovdje. Mislim, zato ja ove veće stvari kao što su bačve pive i to, to držim u radionu. Nemoj mi reći, imaš i radionu. Mm, klesarsku.
Ja ti se, da, kao bavim klesarstvom. Aj, to je baš zanimljivo, a? Mm. Šta? Ma, jel se mene ovo pričinja ili jel ti... A, ne pričinjavac. Ali dobro, mene ovo uopšte ne čudi. Mislim, logično je poslije svega da ćeš dobiti otkaz. Mm, to ćemo još vidjeti. Čekaj, gdje ćeš ti? Kate, šta ti radiš ovdje? Gubim vrijeme, očito. Ne razumijem, a gdje je Zlatan? Eno ti ga tamo. Pa šta sam ja ono bio došao ovdje? Pa mliko si bio došao. Mlijeko sam. Mlijeko, da. Edi ti je tudi. Ja? Ovo je oglas još aktualan ili je cura već u radnom odnosu? Da je bar prošlo mjesec dana. Ali ja nisam ni otišla, ti već tražiš novu konobarcu. Što bi ja sad treba? Staviti ključ u bravu i zatvoriti kostionu jer eto, ti si odlučila nastaviti dalje sa svojim životom. Ja sam odlučila, jel? E, ti? Ako se ja dobro sićam, a sićam se jako dobro, ti si mene izbacio. Ja tebe izbacio iz kuće sigurno nisam. A, nisi, nego si mi donio kufere ispred kuće. Nisi meni u oči mogla pogledati. Ja, ti si mene mogla pogledati u oči i krit mi da si udana. I to vrlo uvjerljivo, da. Ja sam tebi krila da sam udana, a ti si posla čaču da me prati po Sinju, vrlo gospodskim. Koga sam ja dip posla, šta je tebi? E, molim te, nemoj mene mantati. Bit će ti već do sad donija izvješta, jel? Ti normalno, ja ne znam o čemu ti govoriš. Ne znaš, jel? Ne. E pa ja ću ti onda reći. Otišla sam potpisa papire za razvod. Šta? E, dobro sam je čuja. Elvis i ja smo otišli u Sinj po te papire za razvod i to sve što treba srediti. Tako da tebi dokažem da nema ništa s njime. Ali evo, sad sam se predomisla. Predomisla? Šta ona još uvijek radi ovdje? Pa ne znam, je li mi gotov razgovor za posao? Je, gotov ti je razgovor, aj goni. Dobro, pa kako sam mogla to znat, mogla mi to reći. Eto sad znaš, ajde, bog, doviđenja. Dobro, ne moraš biti bezobrazna. Moram, ajde, goni. Dobro, evo i deča. Pa samo da znaš, s tom jezičem, neće se nikako mir s njim. Mm-hmm. Što ti zapravo hoćeš od mene? Hoću da ova trakavica šta prije završi. Znaš šta, ako ste ona prazna, inače uvijek ima ljudi u ovu uru. Ne znam. Valjda im se ne sviđa moja energija. A i svi sve umjesto znaju, tako da možda je njih neugodno jednostavno. A je. Zaglave su poznate po tome da ljudima bude neugodno i da imaju obzira. Baš je. Oni bi došli ovdje samo da vide šta se događa. Svakako je dobro da si došla jer moramo raskiniti ugovor o radu. A nemam ti ja ugovor. Ja sam ovdje stalno zaposlena. Tako da morat ćeš mi da otkaz. Dobro, to je najmanji problem. Evo, dajem ti otkaz. Je, ali ja imam pravo na otkazni rok. Znam da imaš vedrana, ali ne moraš ga odraditi. Ne moram, ali hoću. Ništa, ja ću sutra doći na posao, ti samo reci kada, u koju smjenu, da ne budemo u istoj. Jer ti zaboravljaš da sam ja vlasnik ovoga lokala i da sad cijeli dan ode. U redu, onda ću ja doći ujutro.